bre. Ja kad sletimo negde drugde, na nije lakavi. Prošli put kad je brka, brate, je skenjao da budeš, ja našao, kalaš M16 u jednom magazinu. Ja ga do mene lik. Šta kažeš, brko? Ne, nisi do mene lik, do mene lik. Aj moguće da idu ovdje. Do mene lik. A to što je meni sedmo igrice što mi se blokirala, to ništa. Network lag, ljudi. U, dobro je. Vratio se. Ima jedno... Do mene lik. Da. Pored kumara slete. Evo ga u ovoj kući. U mamu mu jebem, uzo je M-ku. To mi Gan je uzo. Aaaaaa! Pucao po meni! Skino me, brzo, Metkić. Punim, brate, ček. Mokovo i meni ispred kuće. Iza kuće je Metkić. Kao što je Šoguna? Jedan. Hvala. Svi, a? Ne znam, Šoguna bre spasi. Ovo je bio nokon. Ja ovako ne znam da igram, spasi Šoguna. Ti si najbliži. Imaš kala? To sam svačkom. Ajde upadim unutra. Nemam ništa, brate. Imaš dva kalaša ovdje. Dobra. Da man Šogunar jedan kalaš. Treba bacit ću skinovan krat. Gdje je kalaš, evo ga. Šogun, evo ti kalaš. Ovo je mura taj iz prve ili je nokon? Ja sam ga prvo nokova, ali bili su živi ti kod vas, tako da ne... Bogune, kalaš! Ne znam da li ima još ljudi. Pa, ti uzeli metkoje? Ovo moram da nađem brate heal neki, pošto sam polumrtav. Ovo će ti dam dva bandaža. Ne polu, nego sam skroz mrtav. Bandazira i bulj. Dođe, evo ti tri bandaža. Ne bre, evo našao sam, evo vrniš. To grabi kašikom od vas pedera. Simona tamo nešto radi u kuhinu, bro. E, podri suprugu. Evo pa čijem. Simona! Simona! Simona lisica stara, evo. Jel treba neko medkit jedan? Šogune? Čujem auto! Čujem auto, džip! De. Pa negdje na 175. 200. Negdje 210. Ide znači s leva na desno, brate, sa ista na west. Jel ima neki dot? Jedan medkit. Ne, čekaj se, brate. Daj mi neki kilo, booster. Nemam ništa, bre, si normalan, bre, nemam leba da jedem. Hvala, brate. Je, radi državne firme, leba. Jo, druže, UMP. Imam još jedan medkit da vam dam. Nek uzme neko, čovjek. Ližu jaja. Daj Pepsi, brate. To je first aid. Jedan energy, ja ovo moram. Kako, otimačina. Postoji samo jedan problem, što smo već nokovani dvojica od četvorice. Brate, sljedeće nokovanje, doviđenja prijatelj. No, baš mogu ne mnogo računaš. Pusti ti to, brate. Treba se opustiš, brate, da ga izdrkaš pre podne. Znači, u ovome b... Bez šale, ljudi. Ovde dole, brate, se rokaju do jaja. Braćo, jedno pitanje. Da, sam izgubio kao. Jel ima neko... neki dot? Ništa. Imam iron sight. Jedan red... Dođe vamo, imam ja red dot, brate. Dam, a ja imam četvorku, brate. Ajde, tu da sad ne roknu, ovdje daj. Tu sam ih čuo dole u tom kamu. Da mi Šogun. Ja je onako pucam iz trećeg lica. E, evo ti quick draw, magazin. Imam. Tu sam ih čuo da znate da se prangijaju i to debelo, bro. Evo, levo!
Nemamo vremena za levo, braćo. Ovdje nije niko bio. Evo ga kola. Već ste čuli kako sam rekao, evo ga kola. A da, to su ove. Braćo, retko sam nepismen. Ima i gori, hajde. Si predsjednik Srbije. Treba nekome holografik. Treba nekom pre grip, vertikal. Imam. Imam jedan. Ja, on beše najbolji, ovaj vertikal ili ovaj. Flash hider, jel treba neko? A imam ja... Daj mi red dot. Red dot mi treba ako ima neko. Jel treba nekome extended mag, AR i flash hider? Treba meni nešto. Vi ste se zapalili skroz gore. Ne treba mi nešto. Ja imam holografik, evo ga auto neki ljudi. Auto iza. 35, north east. 20, ka north. A ide u zonu. To je ka meni jebot. Pusti auto, ajde bre na plavo ljudi, brzo, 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 brzo. Jel treba nekome extended, AR? Ne. To treba meni, brate, pomesi. Dođi kod mene, na mene. 300. Ujebate. Brate, kasniš ovom. Ne, ne, znam, brate, nisam imao ništa, brate, ni oružje kako to treba, ni ništa. Jel ti treba vertical? Meni ne, brate, imam kubu i kalaš. Holografik. Šestica. Ne, četvorku, možeš šestica, brate. Evo daću ti četvorku ako hoćeš. Ajde. Brko! Kada sam, juče na onoj pustinji se skapirao da je na mini 14 leti, brate, nerealno dobro. Je li ima rekao booster neki? Potrošen. Samo jedan. Dobro, cross je bio jedan. Kako ovaj kalaš nema nikakve dodatke kao ona naša, brate, puška i... Gdje ju se na 320? A ima ja mislim ova naša, ona M20, nije M24, nego kako je zovemo, M21. M70. Ne, M21, ova nova, brate, što je kao, kao kalaš, samo crna cijela. Aha, znam. 320 se rokaju, Northwest. Kod mene flash rider i extended magazine, kako me treba. Zara. Treba meni, brate. Nemam ništa. Gdje je zona? U, daleko je, preko vode. Dođi na meni. U, tu su blizu, je. Šta ti treba, extended i flash rider? Na 320. Prvo me extended, daj. Evo ti jedna i ruka. Evo ti šestica. Daj mi četvorku. O, brate. Hvala, evo ti četvorka. Gdje raspaljuješ, vrle? 320 pored kuće iza kamena. Jedan leše, jedan je na prozoru. Jedan je 325 iza špajza, u daleko su, mislim da je bolje da mi odmah krenemo da trčemo. Ajmo odmah, ajmo odmah, ajmo odmah. Ovo kreće. Kreće za 3 sekunde. Au, neću valja preko pare. Au, pop, nema. Nema šta, izbala na zonu, ajde, idemo ovako. Ajde levo, ajde levo, uzmo otvoru. Što kaže pop, bit će zmija. E, levo, računajte, ovim kućama su bili ljudi, je. Gruvali su se levo, da znate. Ove što su sad van zone. Znači tu preko polja može da se desi da nas presretne. Preko brda, preko polja. Imaš neko taj flash hider za assaultove? Ja sam dao kod... Kako ću ti ja, brate, dođi vam. Jel treba nekom level 3 scope? Flash. Evo mi za tebe. Ajde brate, sad ću ti bacim ovdje negdje, brate, po nešto. Baci slobodno tu, ja vidim kuda ideš. Evo ti kako drve to ovdje, brate. Ajde. Ja. Oooo, auto levo na 155. Jebem igricu. Sad će svi iz kampu, ne znam. E, imamo auto. Jel ima 4 mjesta? Ima, naravno, ali ono... Evo ga auto levo, čujem. Eno ih ljudi na 210. Protrčali ispod brda su sad. Hoćete autom ili... Ma da, nećemo stići neka ideja. Ja sam mrtav, nemam booster, ništa. Ajde. Ajde, ajde. Ajde, vozi. Gdje si ti deda?
Vozim tek most. Pa da, gari se. Hvala. Levog se sporava kola. Dakle, stari. Jedva i drugo. Jel drži shift? Držim, naravno, brate. Pa ta kola su bedna, znam. Ja, vidim kako zabadamo neko drvo ili stenu. Skidem kapu. Au. Bravo. Tvoja vožnja, bravo. Bravo. Evo, sad držim shift. Sad će ovdje neko na mostu nas. Ovi nemaju. Zinsiram. Nemoj. To piči pravo, brate, to sljedeći most. Motor. Puca neko. A da, puca onda zgore. Puši kurkac. Hoćete prelazim sljedeći? Ma da, prelazim slobodno, bit će na drugoj strani. Bit će gore, kod kam. Da povlačim ručno. Ručno, ručno. Samo cepaj, samo cepaj, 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 ja ću da pucam, brate, da sam sajim. Gledaj desnu stranu, Šogune. Ajde. Tako i nešto, a idemo ovamo na plavu, možda? Cepaj, cepaj, samo brko, slobodno. Živjeli smo, pustio kurac. Upadaj u kuće, plavu. U kuću, da, da, neka kuća. Hoćeš da ovdje sljedeći? Ove. Ne, ne, otvoreno vrati u sljedeći. Ej, ove sam vrlo, lutovo nam, dobro. Gledaj desno, Šogune. U boosteri, nemo ništa. Da, ovdje je lutovano sve. Nađite neki booster. Extended magazine SMG ako treba neko. Da, ovo je lutovano. DMR, SR, jel treba neko? Treba meni, treba meni za kart. Beryl ovdje je holografik. A bez munice. Da, kod mene preko. Dolazim. Kako me nervira što nemamo full HP, jebote. Imate neke granate, brate. Ma nešto. Imam ja, brate. Ništa, ja nemam. Imam ja, brate, jednu viška. Da smo bili ovdje. Preko me je holografik. Ne, imam ja, imam da dam red off. Ja, da nemam, šta će biti ako krug bude u vodi? Dođi ko mene, brko. Nit metaka imam, nit, ništa nemam, brate. Evo ti bomba jedna. Ovo ja, hoći flash? Treba... Ne, ne, ne treba, ne treba. Evo ti ga flash, ima još jedan ovdje ako ga hoćeš. Evo ti kompenzator ko mi te, ostavit ću ga ovdje. To može, brate. Znaš se, brate, sad mutant nekog ostavio na zemlji bez municije, brate. Evo ti treba 5.56, daću ti ako treba. Imam 60 metaka dovoljno, maturi, za kubu. Ma kuman se nešto žalio da mu treba. Skautuj ste, hoćete sakrati. Brko, skautujem, lego sam i gledam. Što da radim? Da radim, brate, ovaj... Treba 5.56. Meni? Da. Imam, brate, ja imam kalaš i... Aha, čuo sam si rekao da imaš kubu, pa da... Ne, nis. Rekao sam samo nemam manjak metak. Single fire ili brst? Single fire, na mustatu samo, ja sam onaj čekaj. Pazi, ja odavde gledam od ista... Bukvalno do northwest, do vesta. Od ista do vesta vidim. Obrav sam krugu, a doći će se. Evo pucaj, ne. Evo su tu na 10. Na 10. Čekimo. Šogune, vrati se. Do ja blizu nas, vraćam se, nemoj diriš gore me. Do ja blizu nas, na 50 metra od mene ovamo. Ajde, upadaj. Čekam ovdje. Imaš levi prozor i ja ću te... Uredno nemo, znači na 10. A koliko ekipa je bilo tu? Ne znam, brate, samo sam vidio da leti krv, znači na sve strane. Uuu, evo, tera ih, plava zona, sad će dođu. Nemoj da pucate na njih dok ne priču skroz blizu. Nemoj, još ne diram. Ja čekam dok ne uskoči. To. Čuperak dok mu ne vidim. Uuu, ustro nas krv. Pa bili smo u centru, relativno moralno. Pa ne mora znači, možete se pomeriti sve, ali... Ovo je blizu što Šogun rekao. Samo variraju. Tako je, bravo. Ja sam se popukao, nisu me vidjeli, znači šta je gore prštalo, brate. Znači, bilo ih je mnogo. Ali jedna ekipa je ostala živa, definitivno.
Rokan je 3-5. Ti si, ja vrlo, čujem me. Govno, zamijenilo mi, bacilo mi kalam, sranje. Gdje se li juče pokupio mi helmet keci i skine me onaj sa snajperom. Da nisam ski namjerno pokupio. Ma ne bre. 120, probaj vidi. Ovo je isto. Znači, pratite pažnju 120. Čujem nekog napolju. Brk. Ja. Idi bre u kurac. To je samo malo mahu, brate. Baš čudno da niko ne dolazi. U, ali smo usrani. Da, može neko nam dođe odavde. Sa iste. Neko čamcem dolazi, ljudi, iza nas. Da, kurac. Čuo sam čamac. Ne, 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 ne možemo, vest, ne možemo. To je vest, to je vest, ja gledam vest. Mi smo ono u rupi, ne možemo. Ovo je na 110, opet čujem, bre. Jedna ekipa je očišćena. Sa 24 na 20. Ma da imamo boostere dobili. Kraće to. Čuvajte se pažno. E, ljudi mora dođu kod nas. Znaš gdje su oni? Pogledajte mapu gdje sam tagovao. Ne, veze, ne znamo još gdje će krug da dođe. E, vidim likove na 120, gledaj korice, kod drveta. E, to je to što ih čujemo vrte da ga... Ja, vidiš kako stoji lik, možemo da ga gađemo ako hoćeš. Ne, nemoj da ga gađeš, ali ne vidim gdje je, brate. 130 onoga stoji, čuče lik na brku brda. To će druga ekipa sa strane, znaš, pusti nek se rokao. Vidio nas, nišanik na prozoru. Lego je. On je sam izgleda. I vjerojatno ima snajper. E, ja sam mogu da ga skinem, nego aj kao neću pucati. E, ajde, ako imam ja headshot na njemu, gađit ću u glavu. Čekaj, čekaj. Krug! Izdaju! Ja. Krug! Daj se mi krug. Skinem, a bude nokova, ne mogu ništa. Samo javite na meni, razumiješ ako bude neko došao. Laži. Ovaj leži u travi. Eno ga, vidiš ga? Vidim ga, vidim se, evo trče. Otišao, otišao, koga je. 4, eventualno 3. 4 ekipe još sigurno. Opa! Neka žaba se čula. Kreketuša po mene. Stokolač, ne? Ja ne čujem ništa. Ide zona, poterat će ove sa plaže malo ka nama, a možda i neće. E, iza kućice ove, 85, iza kućice jedan lik. Korice, kod nas. Eno ga, ga vidiš? Ga vidiš, spušta se niz brdo 70. Da, da, vidim. Prilazi nam, čekamo ga da priđe. Kroz čeku, jeli? Neko ga gađe, brat. 60, prilazi, evo prilazi. Ga vidiš? Iza drveta, iza velike debele palme stoji. Da, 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 neko da ga vidim sad iza tog stanja. Ja čekam ga, jedino vratim. Ljudi, možda sljedeći krug bude ka plaži, slušajte me samo, znači na plaži ima likova. Ako bude ka plaži, pazit ima jedna ekipa, tamo sigurno došli su čamci. Čujem, čujem šogone, čujem plažu. Neko iza nas, 300, kumane. Ušao je u kućicu ovu, da znaš. E, u krugu smo. Na 300? Na 300, čuo sam kar, na 300. Znači, u špajzu ovom 50. Ču ovdje nešto je kume. Da, da, gledam, ako je 300 gledam, nema nikog. Znaš što mi tripuje, brate, da je možda legu u travu, peder, brate, da gleda sam brda gore. Gledam. Nemoj mnogo da se krećeš, ogone, čuje se. Si ga izrokao, bar. Skinuo sam ga. Špajzu je sam ovom. Nije niko ušao s njim. Nokova, nokova. Sačekaj da dođe nokovanje, sačekaj tu mu još neko sigurno. Ono neko da mu dođe. To me neko, aaa!
Neko s desne strane me. Neko s desne me sa 150 autista. To je onaj što si ga vidio što. Moguće da... Šogunja, da izletimo kroz prozor, da im pružimo podršku. Zato, nema da. Umro je ovaj, umro je ovaj. Umro je ovaj, znači... Čujem ih, 210. Evo ga lik ušao u drugi špajz, 85 špajz. Kumeo, šta da radimo? Ne znam, brad. Ja čujem likove na 2, 4, 5, a ne vidim ih, to su oni se zlaže. Dobijamo, bro. A ostali smo na trojicu. Ja nemam više healova, skinu mi pancer. Likovi su na plaži, ljudi. Svi... Ije, moramo sačekamo jednog odavde. Ovo je neko pucanje bilo odavde sa 50-70. I ne. Aj samo tiši da vidimo. Dalje smo u krugu. Ije, prelazimo kod njih. Okay. Ovo smo mi, da. Zatvori vrat. Zatvori. Znači, ljudi, 2-4, 2-4-5, na tamo su, tamo da gledam, brad. Ali ne vidim ih. Ništa, mi smo u krugu kojih je. Pazi, granate se, pazi. Pazim i ja isto, gledam na prozor. Znači, to su dvojica ostala, četvora na dvoje, da znam. Imaš neki prozor. Samo da smo full HP dobili bi, lagan. Da, bilo bi no stres. Evo su! Evo ga! South West! South West, pokrivajte. Dobro. Evo su, prilaze! Prilaze, samo dođu. Su kod dima, a? Evo ga, čujem ga levo, na vratima. To, Šogune, to, skide govno. Molio sam, da. Pazi, iza imaš, Šogune. Eka ga. Da, gotovi su. Tačno. Iza moje kuće. A, vidim. Gdje su? Pope. Ova kućica ovdje gledam na njom, south. A jedan je u čeki, leži u čeki. Dobro. Baca bombu, zato nam vrata. Bravo, Pope. Bravo, Poparo. Znači čeka, jedan iza špajza. Još jedna bomba! Uf, al me odvalio se! Ti met kit, brzo, healuj se! No, morat će da izađe sad, smo mi u krugu Šogune, nismo. Nismo. E, idu, desno su. Čeka ga! Skinu me levo, Pope! Levo! Come on! Ajde! On je iza palme, desno tu. Skini ga bre! Šogune, to! Preča te bre! Aha, bravo! Dobro bre! Odlična partija, odlična.